Najprije da sve vas pozdravim u moje lično ime, koje mi je pripala čast da u ime Tigra poželim svima dan Tigre i čestitam i u ime predsednika Nadzornog odbora Vladimira Ilića prenesem pozdrave, on će doći kasnije, ali kao da je sa nama. Želim da istaknem da smo ovu, da kažemo, tešku i napornu godinu koju smo priveli kraju već uspešno uspeli da prebrodimo uz pomoć naših zaposlenih i naših rukovodstva i menadžmenta Tigra i ovom prilikom da te najbolje i nagradimo. Ova godina je bila veoma naporna iz više razloga, pogotovo zbog stalnog povećanja cena materijala koje nas je pratila tokom cele godine, cene transporta, otežanog transporta, međutim sa tim, svim tim nedaćama smo uspeli da se izborimo i da za prvih 10 meseci ostvarimo prihode od prodaje negde oko 1.600.000 eura. Samim tim, svi koji su radili na tome uspešno su obavili svoje zadatke. Želim vam dobrodošlicu, da pozdravim predstavnike opštinske vlasti, da se zahvalimo Vladi Srbije koja nam je izlazila u pomoć i predstavnicima lokalne samouprave koji su uvek pružali punu podršku. Takođe, pozdrav i predsedniku sindikata, a vama, kao najboljim radnicima, želim da još dugo godina budete najbolji i da budete primer mladim kolegama koji dolaze. Želim vam sve najlepše, čestitam vam novogodišnje praznike i Božićne praznike. Hvala.